Dragomir Marković ostvaruje snove, rađa prijateljstva, ideje nove. Ovde rastu mašta, ideje i deca, a snovi i znanja rastu do meseca. U našoj je školi zazvonio zvončić, jer nam svako dete blista ko cirkončić. Nosimo lepotu i cenimo knjige, širimo dobrotu, razbijamo brige. Mi stičemo znanje, mudrost, vaspitanje, ljubav, maštu, želje, nove prijatelje. Mi sledimo snove, još nas znanje čeka. Ovde nas svi uče, rasti u čoveka. U našoj je školi